Poštovani gledalci, dobroveče. Na glasačkom listiću za odbornike u lokalnom parlamentu grada Pirota pod rednim brojem 2 nalazi se izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. Nosilac ove liste u Pirotu je Vidojko Panajotović i on će večeras predstaviti program ove liste, ali i odborničke kandidate. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Poput prošlih i novogodišnjim izborima, Socijalistička partija Srbije u Pirotu nastupa samostalno. Da, tačno je to. Mi smo, pa jednostavno, Jedinstvena Srbija, s kim smo partner na Republici, nije bila formirana u Pirotu do momenta kad smo i počeli da skupljamo potpise. Tako da smo mi idemo sami, imamo punu listu, znači svih 56 odborničkih kandidata je ispred Socijalističke partije Srbije. Mi smo uspeli da za dan i po skupimo 1900 potpisa, mora da priznate da je to dobar posao odrađen. Predali smo listu 8. marta, neki su imali još 2-3 meseca da skupljaju potpise, pa sad evo vidim, imamo 10 liste, osim SNS-a i nas, niko nema punu listu, tako da se nadamo da rezultate budu odlične. U poslednjoj sedmici pred izbore koji će biti održani 21. juna intenzivirana je kampanja. Pa evo da čujemo kako se ona sprovodi u Pirotu. Pa znate šta, ja sam dugo godina u Socijalističkoj partiji Srbije, 20 godina vodim ovu partiju. Ovo nikad nisam imao do sada što se sada dešavalo. Prvo počeš izborne radnje, pa onda vanredno stanje, pandemija. Sada isto ljudi zaziru od okupljanja. Retko koji da mi to više ne radimo, one skupove koje smo imali po mesnim zajednicama, po selima, jer jednostavno iz bezbednostnih razloga i prema nama je, ali normalno i prema našim građanima, mi to izbjegavamo, ali se trudimo da drugim vrstama kampanje, podelom flajera, pojavom na mediji kao kod vas sada, da pokažemo da je Socijalistička partija Srbije ima budućnosti, znači da zaslužuje mesto gde se nalazi, da ono što smo radili za sada u Pirotu je po meni odlično i da stvarno mora da vidimo i šta radimo i kako ćemo da radimo i šta nudimo. Socijalistička partija Srbije je državotvorna stranka. Mi imamo svoje predstavništvo, svoje rukovodstvo i mi se ponašamo shodno politiku koju vodi Ivica Dačić. I ovde na lokalu, mislim da smo zajedno sa Vasićem već 17 godine bili, da smo dosta novca doneli u Pirotu, jer u policiji nema ljubavi, to ne postoji, to je samo interes. I mislim da smo svojim delom dokazali i pokazali da Socijalistička partija Srbije ima ljude i ima reč i držimo reč. Kad nešto obećamo, onda to završavamo sigurno. Šta kažu ljudi na terenu, kada izađete na teren? Da li imaju zamerke? Da li vas pitaju zašto nije ovako, zašto je onako odrađeno? Šta kažu? Koje su njihove glavne zamerke? Pa vrlo retko da neko to kaže. Ipak moramo da priznamo, ako smo dobro namerni, da za njih 20 godina puno rađeno u Pirotu, 17-18 godina puno rađeno, da radimo ravnomerno i Tijebar i Pazar, da radimo sela isto ravnomerno, da pokušavamo da obećali smo da ćemo da svako selo da imamo asfalt. Ostalo je od 360 km lokalnih puta, ostalo je 25 km koji nismo završili, ali to ne znači da nećemo završiti u narednom periodu. Evo sad ćemo raditi, govore, kroz asfalt, kroz selo Rudinje, radit ćemo prema Dobrom Dolu, onaj put koji je stvarno, i imamo još, ostalo nam je poslije toga Sinja Glava, Rudinje, Ragodeš, tamo ostalo 1,2 km, to ćemo isto završiti. Šugrin, 1,2 km, onda gore Pokrevenik, to je 3 km, i ovamo Pristijan, Cerev del, Kamik, taj del Turi, eto je to. Sve ostalo smo radili, samo postoji rekonstrukcija da se vrši, ako budemo to radili, naravno, a radit ćemo. Tako da ono što smo obećali, ispunit ćemo sigurno. Kao partija moderne levice, šta je središte vašeg delovanja? Pa čovek, radnička klasa. Naša ideja, ideja socijalne pravde, to je neuništivo. Od Svetozara Markovića, preko Tita, pa Miloševića, sad Dačića, to je neuništivo. Bilo ko da bude predsjednik partije, ta ideja ostaje i ostaje uvijek. Znači, socijalna pravda, ideja socijalne pravde je večna. Znači, mi se borimo za onu srednju generaciju, koju smo, nažalost, izgubili, koju smo imali nekada. Sad imamo ili onaj koji ima puno, ili onaj koji nema ništa. Tako je. Upravo to se promenilo. Da li je moguće to vratiti? Pa mora da vratimo. Ideja u ljude, u solidarnost. To je, evo, sad se pokazalo isto u ovoj pandemiji. Da nije bilo ono što ostalo
komunizma, jako državno zdravstvo, vjerojatno bi imali daleko veće probleme nego što smo imali sada u ovoj pandemiji. A pokazalo se to dobro. Znači, ono što je dobro ne treba dirati. Ono što je normalno nije dobro, tražiti nove mere, bolje mere, uspostavljati jedne odnose korektne, vrlo prema ljudima, prema radničkoj klasi. Kod nas ne treba radnik da bude rob, on treba da bude radnik da zaradi za sebe, svoju porodicu i da pristojno živi, da od svoje plate živi, da može da ide na letovanje, da može se družiti. To je ideja naša. Znači, ideja socijalne pravde, svakog da ima pomalo. Jer ako je uzmem sve ja, a za vas i za moje članove, ostalo nema, i za građane nema ništa. To nije ideja Socijalističke partije Srbije. I kad delimo kolač na slavi, svaki uzme pomalo. Normalno neko više, neko malo. Ali je bitno da svako uzme i da svakog ima. To je najbitnije. Da, ona vremena kada je bilo besplatno zdravstvo, kada je bilo besplatno školovanje, ta vremena su prošla. Vi smatrate da je to moguće vratiti? Apsolutno smo sigurni u to. Besplatno zdravstvo, besplatno školstvo, s obzirom, evo, na primjer vrtića. Mi smo sad napravili, zahvaljujući ministarki Slavici Đukić Dejanović, koji nam je dala određena sredstva, da Prvomajski cvet renoviramo i da napravimo novih 400 kvadrata. To je za jedno stotinak deteta da mogu da se upišu. Znači, već sa zdravije uslovi da sva naša deca mogu da se upišu u vrtiće, da niko ne traži vezu, da zove mene ili vas ili bilo kog drugog, da bi mogu da upišu u vrtiće. Mislim da to deca ne zaslužuju. Sva deca imaju pravo na upis u vrtiće. Cena vrtića koju plaću roditelji je samo 20%. Sve ostalo mi ne nadoknađujemo. Pa zar mi iz budžeta ne možemo da zvojimo te 20%? Možemo, samo kad imamo želje, ali mislim da ćemo to raditi. Ipak je to, za nas je to mala para, a za roditelje mnogo znači. Ako želimo da razvijemo, da ima što više deteta, pa i ta populacija politika bude kako treba, moranje određene mere da bude u tom pravcu. A ja mislim da je to jedan od pravaca gde ćemo povećati natalitet u Pirotu. Za zdravu porodicu jako je bitno da roditelji imaju pre svega onu ekonomsku stabilnost. Kako do te ekonomske stabilnosti? Pa i to je to, ja sad i kad pričamo o ovome, jedna vrsta ekonomske stabilnosti je ta. Znači, svaki roditelj treba da radi, da ima posao, da ima sigurnost, da dete ide u vrtić, da ima gde da ga ostavi, da besplatno udžbenici budu. Mi se zalažemo, znate, kad je bio Žarko Obradović do četvrti razred, smo već počeli da, treći i četvrti razred počeli da besplatno knjige da daju. Tako je bilo. Neki su rekli da je to utopija, ispalo da može da se radi. Zašto to ne bi radili za osnovnu školu kad je školstvo obavezno? I politika Socijalističke partije na to, to je princip, pa da ponovno ponovim, princip solidarne pravde. A što se desilo u međuvremenu? Pa u međuvremenu došlo je do promene. Jednostavno, promenili su se na našu žalost i na žalost svih. Čim se promeni jedan ministar, on ima svoje ideje, neke druge, treće, i onda je to više nije to, ali se nadam da kad tad, to je stvarno kad tad mora da doći do toga. Jedna zdrava porodica mora da ima svoje uslovi, znači mora da, ponovo da vam kažem, da ima, da mladin može da dobiju stan. Znači ne da kupuju stan, da dobiju stan, da kupe stan, ali može da kupe samo ako rade ljudi. Da nam mlade ljudi ne odlaze iz Pirota, iz Srbije, nego da ostaju ovde, završavaju fakultet i da se vraćaju u Pirot. Da tu žive s nevu porodicu, samim tim će rasti. A mi ako nam mladi ljudi odlaze ili lekari odlaze za Nemačku ili bilo koju zapadnu zemlju, a mi ih školujemo, a oni dobiju badava školovan kadar, i to dobar kadar, jer biraju najbolje pa onda svi ostali, onda to nije to rešenje. Hoće da ostane ovo državu. Znači, mi se zalazimo da mladi ljudi ostaju u Pirotu, ovde, na lokalu, imamo to zadovoljstvo da je Tare došao tu, da je mnogi ljudi dolazi sa strane sad. Ne samo da ide iz Pirota, nego zahvaljujući poslu koju imaju ovde u Pirotu, neki ljudi dolaze iz centralne Srbije, neki čak iz Vojvodine ovde kod nas da rade, dolaze sa porodicu, to mi je drago. To je u zadnju 4-5 godine, pre toga su samo odlazili, niko nije dolazio u Pirot. Da, neke političke opcije smatraju da Tare nije dovoljan za Pirot. Pa znate šta, mi moramo da imamo i radnu snagu. Ne možeš samo da dovedeš firmu, a nemaš kadar. Mi smo imali ranije, se znalo šta je Tigar, guma, 1. maj, tekstil. Onda smo imali puno firme koje su u ovih 2000. godine sve zatvorili i rasprodali bud zašto sve propada, sami ste svedoci koji se dešava. Znači, mislim da ono 5. oktobra što se desilo u Srbiji i u Pirotu, mislim da je katastrofa za sve nas. Da, tu dolazimo do planskog obrazovanja, tačnije uvođenje onih smerova koji su neophodni upravo. To sam ja stalno pričao. Pirotsko školstvo mora da prati pirotsku privredu. Nama, mi, nažalost, mora da imamo i vodoinstalatere, i bravare, i automehaničere, i sve ono što
što nam treba ovde. Mi, nažalost, jednostavno to nemamo. Normalno treba da imamo škalovan kadar za tajer, za tigar, gumare, onda tekstilce za miljore ili ove privatnike kojih ima, 3-4 u Pirotu, i hvali njima što zapošljavaju po stotinak 200 radnika, što je velika stvar za Pirot. Znači, to školstvo, što sam ja govorio ministru, da ja sam ga jednostavno zamolio da pogledamo Pirot, da ne bude samo ono šablonski, pa ima što, to i to, dosta je. Da vidimo gde će ta deca kad sutra završi školu da se zaposli. Vi znate, ranije u 1. maj završi tekstilnu školu, ide na praksu, završi 3. godinu i 4. i odmah sa jeseni počinje da radi, ima sigurno zapošljenje. Sad to više nije tako. Znači, mi ako želimo da dovodimo firme i da firme ostaje ovde, mora da imamo i školovan kadar za njih. To je rešenje. Drugačije ne je. Jer mi imamo mlekarsku školu, na našu žalost nekada su u ono vremenu kad je bilo, dolazili iz bivše Jugoslavije učenici za mlekarskog tehničara kod nas. Sada ti ljudi koji su tu bili u školu vode sve mlekare po Srbiji, pa čak i dalje, i Bosni i na Kosovo, oni koji su bili kod nas vode te mlekare, i ispostavilo se da je to bilo odlično. I za Pirot internat je tu, djece su bile smeštene, tu sve je bilo, sve imalo. Sada, nažalost, interesovanje je tako kako je, ali to imaš tamo, imaš pekara, mesara, mlekara. A interesovanje je veoma slabo. Da. I veoma manji broj dece, eto, koje će ove godine upisati srednju školu. Čak čini mi se 120, 130 deteta manje koje će krenuti u srednju školu, što nije dobro. Nažalost, pa nije dobro. Pa znate šta, to je 5-6 odeljenja manje. Kad se ugasi škola u selo, gasiš automatski selo. Da, imali smo ove godine slučaj da su se ugasili neka odeljenja u seoskim školama. Da. Nažalost, tako je, sela nam izumiru. Ja, verovatno, sam jedan od retkih koji posećuje redovno s vama u sela Pirotske opštine. Ja, da se hvalim, za 2 meseca obavezno posetim, se vratim ponovo, da pitam probleme koje imaju, može im se pomogu, nešto. Prosek nam je oko 70 godina, možda malo više, ljudi koji žive na selima. I ja se zalažem se, pa čak i kad razmišljam, tim ljudima koji žive gore, 30-40 km od grada, pa mi treba da platimo što žive gore. Jednostavno, mora država, ako želi da nam sela ne opuste skroz, da povede neke mere, je da je sad teško, da je to već vuče još 40. godina prošloga veka, kad su svi sa sela dolazili u industriju ovdje u gradu, umjesto da se pravili pogoni, kao što se radili po Sloveniji, po malo većim selima, mestima, sad bi ljudi bili gore kao tamo. Mi smo doveli sve sa sela u grad i sad želi da se neko vrati gore. To je gotovo nemoguće. Mi možda vratimo samo one mlade ljude koji imaju sigurno posao, a kako inače posao gore? Na čemu se zasniva vaš program za sprečavanje depopulacije? Pa znate šta, mi se zalažemo na primjer na Staroj planini, bi bilo idealno kad bi neko, imali ih jedno 3, 4, 5 farmara koji imaju po 10, 15, 20 hiljada ovaca, koza, i koji bi upošljavali po jedno 20, 30, 50 čoveka gore koji žive, mladih ljudi koji gore žive, ali ne onom principu da bude ono ovčar i da najgore, kad kažeš ranije za ovčara, to ispada nešto najgore što može da bude. Radi na principu kao u firmi, radiš toliko vreme, toliko si slobodan, da ima kupatilo, da ima, da dođe na televiziju, da ima sve ono što radi svakom radniku, ono što ima na zapadu. Da, a ko tu treba da pomogne, eto, zainteresovanim ljudima, stočarima koji bi da se bave stočarstvom na Staroj planini, ko tu treba da im pomogne? Da li država, da li lokalna samouprava? Pa mi, da vam kažem, kad smo došli ovde tu 2003. godine, 2003. godine, mi smo imali budžetu 500.000, sa imamo 57 miliona koji delimo. Znači, što se nas tiče, nije sporno. Mi se zalažemo još veće povećanje. To je ono što pričamo. A država treba da stane iza toga. Pa mi na Staroj planini smo imali 250 do 300.000 ovaca. Sad nemamo ništa, najviše broj ovaca imamo u Krupac. Gore, evo, vrti Bog, nema više nijedno stado, ne postoji. Nema, gledam u selima, šta, evo, moju Cerovu nema 30-40 ovaca koji imate, nema više. Nekad je to bilo, nekad smo mi imali po 500-600 nekad. Ali to je bilo vreme. Sada je takvo vreme, samo bez pomoći države nećemo moći da uradimo ništa, ali je ozbiljna pomoć države. Znači, sa garancijama i države i otkupa i sve ono što može i sa pomoći u mehanizaciji i u stoci i sve ono što... Jer samo na taj način mi možemo da nekog da vratimo gore. Sa uređenjem infrastrukture konkretno na Staroj planini se krenulo. Još uvek ima posla, to je očigledno. Tako je, mi smo uspeli, zahvaljujući Vladi Republike Srbije, da napravimo ovaj put od
prema Gostuši i prema Pakrašnici. Odmah se vidi, evo, Pakrašnici se gradi, non stop se gradi nešto novo. Jedino imamo problem gore, što se ljudi, mi nismo urbanizovali jezero. Mi imamo jezero gore, u srcu Stare Planine, što niko nema, 17 km dužine, a nema ni jedan objekat da čovjek pođe da popije kafu, da se mori, da sedne tamo. Mi to nemamo. A što nemamo, ne znam. I ja se, mi se zalažemo za to da jednom mora sednemo sa državom, da imamo šta želimo. Oni su nam uzeli Staru Planinu, oni gazduju. Znači, mi ingerencije kao lokalne samouprave nemamo na Staru Planinu, ali zato sad pravimo prostor na plan koji nam dala država za Staru Planinu i da vidimo šta hoćemo od jezera. Da li hoćemo da pravimo samo vodu, pijaću, da li hoćemo struju da pravimo ili da se bavimo i turizmu. Ja mislim da možemo sva tri. U interesu grada ovdje se dešava, sve može. Jer količina struje koju proizvode naše mineralne je zanemarljivo velika prema onim što bi dobili pre toga, da se bavimo turizmom, a drugo imamo i kaže, rezervu pijaće vode, kaže da je možda dnevno 2 milijuna ljudi piju. To je velika stvar s obzirom na klimatske uslove koje se dešavaju sad i ovo koje će se dešavati nadalje. Tako da to moramo da sednemo, da razgovaramo, da otvorimo Staru Planinu. Mi smo pokušali gore pre jedno 15 godina, otvorili smo dobro tim, Boga smo prosekli onaj put. Međutim, to je već malo se ruinirano. Znate kako ljudi će vide put, onda one teške kamione, neki bi bili našli majdan kamena gore, onih ploča i onda, znate kako dovodi do toga da se ruinira. Ali mi moramo pokazati Srbima, a i Evropi, i svetu, ono što mi imamo gore. Mi što imamo na Staroj Planini, to nema niko. Prirodne staze, ski staze, znači one livade. Gore imamo samo livade i kleka koja polako zuzima sve, a to je korov bivših pašnjaka. Eto, ako se to iskrči samo kleka, mi bi imali idealne uslove za razvoj skijaškog turizma. Imamo i vodu gore gdje možemo staviti. I seoskog turizma. Da, seoskog turizma. Tako da, jezda, sad se planira put preko Mirkovaca da se pravi prema Staroj Planini, prema Jabučkom ništu, ali to je, hoteli su na Knjaževačkoj strani, nisu kod nas. Ovaj put bit će kod nas napravljen s naše strane, jer to je idealno mjesto da se za put. Sunčana strana, južna strana, lako se održava. Vidikovac izuzetno dobar, vidi se čak do Pirota, iz Ovojsko jezero, dozvo kad prođe da sve se vidi. Znači, eto, sad mi moramo otvorimo taj putne pravce. Topli dol, Babin zub, ovamo Zaskoci gore, Jabučko ravnište, na Mrtvačkom mostu da napravimo most, gdje smo to planirali zajedno sa Kepirotom, napravimo projekt, gdje se napravi most, da se spoji to sa Zavojskom jezerom, da se pravi ruta jedna dobra, da pokažemo ljudima da imamo nešto. Gore u godinu visoku, već odličan potez napravili kad smo kupili od vojske karaulu, da pravili smo jedan savremen dom, koji u ovom delu Srbije nema takav, i uvijek je pun, što mi je drago. Evo sad radimo pute pravce, radit ćemo na gore, država će nam pomogne malo oko ovog R221, tu smo dogovorili, potpisani ugovor, i sad samo očekujem da se to završi. Dosta puta smo pomenuli i državu. Koliko je važna saradnja lokalnih vlasti sa državnim vlastima? Apsolutno, to je nemerljivo. Novac, srpski novac u budžetu Srbije. Mi imamo koliko imamo u budžetu, 2 miliona, 2 miliona, nešto imaćemo, 2 miliona, 100, 200. To je sitnica na ono što gore imamo. Mi za puta imamo 56 miliona, ne možemo više da zvojimo. Čak smo i normirani po stotku koje možemo za šta da imamo. Evo na za spor 2%, vamo, znate kako. Ali, zahvaljujući stvarno dobrim saradnjama koje se ja imam lično, sa ministrem Socijalističke partije Srbije, pa jedno vreme bio je predsjednik vlade Dačić, tu je Ružić, tu je Slavica, tu da ne nabrajam sad, evo, a i Trivana, kajem, on nam je dao prošle godine preko 70 miliona za deponiju iz njegovog ministarstva, plus nama dao na dva rata za pošumljavanje. Znači, gradske uprave. I tu je jedno 12 miliona, znači mi smo 80-90 miliona smo dobili samo iz tog ministarstva. Pa smo Slavice dobili 19 miliona, od ministarstva državnog upravo Branko Ruiz smo dobili za elektronsku. Evo, dobili smo 20 miliona, pa to su velike pare, nije pošteno za jednu godinu. Znači mi smo ti koji smo u obavezi da bi ljudi, građani Pirota bili bolje živjeli ovdje kod nas. Da im omogućimo da novac iz republičkog budžeta dođe kod nas, da se oseti kod nas, ne samo se rade druge sredine, a za Pirota ne. Mislim da smo to uspjeli i da je dobra stvar. Da kažem da smo sad, da se hvalimo, ali za ovih 17-18 godina koliko se zajedno u vlasti, jer pre toga smo bili opozicija 4 godine, 5,
od 97. pa do to. Mi smo, to su milijarde pitanja, nije to milijoni. Samo ova toplana naša, to je jedna od najsavremenijih toplana u Srbiji, zahvaljujući profesoru Škundriću koji je bio ministar u tom vremenu, mi smo dobili ta sredstva ovde kod nas, da dođu u Pirot. Njegove reči su bile kao je ovde moglo da ode bilo koji ide u grad Srbije, ali zabrao Pirot. E, to je ono zbog čega se mi borimo, želimo da što više novca donesemo iz Republike ovde kod nas, da pravimo neke kapitalne investicije kao smo radili, da ne pričam, jer Socijalistička partija Srbije učestvovala u svemu što se dešava. Ja sam mu govorio, smo mi faktor stabilnosti, jer smo ti bili kad igramo ruku da imamo većinu. Naš partner, koalicijni partner, je bio daleko više odbornika imao, ali nije imao dovoljno većinu da bi mogao da ima 29, da pravi vlast. Znači, bez nas nije moglo da se uradi ništa. I to niko ne može da nam ospori. Znači, sve ono što smo uradili, jednak kada smo uradili sami. I mi smo timski igrači. Znači, mi smo deo tima gde je vršila vlast u gradu i svi ako ne igramo u timu, onda gubiš utakmicu. Mi smo se trudili da maksimalno igramo dobro s našim koalicijskim partnerima i mislim da se vidi. Onaj koji je zlonamera možda nađe mane kako hoćeš. Ali onaj koji dugo vreme nije bio u Pirotu pa dođe pa pogleda, kaže, on ne može da veruje koje promene se dešavalo u Pirotu. Na vašoj listi je 56 odborničkih kandidata. Ima dosta mladih ljudi prema onome što smo mi videli na spisku i dosta žena. Pa znate šta, ja tvrdim da mi imamo najjaču listu. Mi imamo dosta mladih. Ovo je lista onih iskusnih i mladih. To je pobednička lista. Znači, imaš one ljude koji smo dugo godinu u policiji, a imaš one ljude koji se prvi put pojavljaju sad na ovde. Mislim, oni su kod nas u partiji bili, tu su pored nas, ali nisu bili do sada na izbornoj listi. I imam najviše broj žena, imam 26 žena i 30 muškaraca, ali to dokazuje da puno žena imamo u Socijalističkoj partiji Srbije, imamo puno mladih ljudi koji se i dan danas učlanjuju u Socijalističkoj partiji Srbije, to svjedoci ste kad pogledate kako dodale flajere, koje tu grupe, po dve, tri grupe, po njih 10-15, znači Socijalistička partija je ozbiljna politička partija koja vodi račun i mladima i starima. Pogledajte, tu imamo 7 lekara, pravnika, ekonomista, znači ono sve što, sa sve strane smo napravili jednu listu, imamo i poslaničkog kandidata koji po mojoj proceni verovatno će biti poslanik, ako bude sve kako planiramo, a bit će, tako da Pirot i Socijalistička partija Srbije redne da dobije jednu posle toga koliko godina dobije jednu poslanik. Da, jako je važno imati poslanika. Kako da nije. Imati izvršnu vlast, a nemati zakonodavnu vlast, to malo ima dosta debalansa razlike. Znači, imati poslanika, bilo iz koje stranke da bude, bitno da je Piroćanac i koji treba da se zalaže za interes Pirota. Znači, da se čuje da je on iz Pirota, da Pirot ima te i te probleme, da pokušavamo da rešimo. Neće Skupština to rešiti, ali će imati, sporedno se rešavaju mnogi probleme iz strane. Preko raznih ministarstava, preko... Eto, na taj način i to je posao poslanika. Osim da donosi zakon i da lobira za Pirot. Jednostavno to je to. Lobi mreža je najbolja mreža koja ako ima. Ko ima najjaču lobi mrežu, da i prolazi. To je svuda, ne samo kod nas, i u Evropi, svetu. Tako da ja se nadam da će da ovim izborima da imamo odlične rezultate. Pošteno. To i svi pričaju ovi ljudi koji idemo na teren pa razgovaramo sa njima. To je da je Socijalistička partija ima svoje biračko telo, uvek smo imali svoje biračko telo. Očekujem stvarno da ovi rezultati budu daleko bolji nego prošlih izbora i da normalno doprinesemo daljem razvoju grada. Eto, onako, u najkraćim crtama, Socijalistička partija Srbije u Pirotu zalaže se za? Pa mi se zalažemo, prvo, malo pre sam rekao, za besplatne vrtiće za sve. Pa onda besplatne udžbenike za sve osmovce. Pa nisam nam pomenuo, velika stvar je napraviti projekat i izvršiti projekat navodnjavanja Pirotskog polja. To je nekada počelo, 90. godina, pa je stalo. Verovatno neko nije interesuo, jest da sad prolazi i autoput, ali imamo uslova, mi idealno uslovimo. Tamo je jerma, ovamo Nišava, znači levo, desno, ovamo je ova naša Rasnička reka koja nam pravi problem. A kad bi spustili dole u Pirotsko polje, ne bi imali poplave ovog naselja ovamo. Znači, to je velika stvar koju se mi zalažemo isto. Znači, malo, i rekao sam bi, povećanje subvencije u poljoprivredi. Imamo, ne znam, smo stvarno povećali 500.000 na 57 miliona, ali mislim da ako želimo razvoj
poljoprivrede i stočarstva moramo uložiti i mi malo više para, da kad tražimo od Republike, kaj mi smo dali toliko, tražimo od vas da date malo više. Onda, za dalje ulaganje u putnu infrastrukturu, mislim da ono što smo obećali moramo da završimo. Znači, besplatan prevoz za gradske i prigradske. Može, pokazalo se da može, mnogih opština u gradu to već imaju i ne vidim zašto Pirot ne bi to imali. Besplatan prevoz za sve, ne samo za odrednju kategoriju. Stariju. Da, stariju kategoriju. Znači, izgradnje doma za stare. Tu se zalažemo i mislim da Pirotu stvarno treba to, da se sazrelo vreme da to uradimo. O besplatnoj primarnoj zdravstvenoj zaštiti ne treba ni govoriti, to nam u programu piše. I zaštita voda i vodotokova. Vidite, poneki su veliki borci za zaštitu reka i ovo. Mi smo zvanično saopštenje dali još kad je počelo pre 2 godine. Na moju inicijativu je došao ministar Trivan u Pirotu, imali smo sastanak u veliku salu Skupština opštine, mislim da ste bili vi prisutni, i on je javno rekao da je Socijalistička partija Srbije protiv izgradnje 9 crnih mini elektrana. I mi stojimo iza toga. Mi jesmo glasali kad je bilo oko prošli put oko prostornog plana, jer smo mislili da je u pitanju su u principu vodenice. Pa samo može da prinese da razvoju turizma na stare plane. Ali niko nije nama rekao, niti je neko pričao da će to biti po 2-3 km u cevi, da neće voda biti maksimalno, a namo kako su potoci naši. I da skupiš svu vodu i 2 km da nema u to korito nema ništa, pa šta pravimo, pustoš? Mi smo uvijek ćemo biti protiv toga. A drugo, ja živim na Staroj planini, ja sam iz Crove tamo, verovatno više volim svoje mjesto nego nekako da iz Beograda ili iz Niša pa se bori za moje Crovo, za moju Crovu ili za Rudinje, Topli Dol i Daskus. Mislim da je to iluzorno pričati o tome. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Hvala i vamo. I da kažem da ja imam zadovoljstvo da kažu ja sam seljak iz Crove i drago mi što bi tako. Ali ja sam i član Euroregiona Europe, vrlo interesantno. Od 290 Euroregiona Europe ja sam član Skupštine Euroregiona Europe. Čudno. Hvala još jednom. Hvala, sad našalimo. Hvala na kraju. Samo bih htio da pozovem naše glasače Pirota, da u nedelju imaju za koga da glasaju. Za okružuju broj 2, za okružuju za Pirot, za svi nas. Za boljitak Pirota. Poštovani gledalci, bio je ovo Vidojko Panajotović, nosilac izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. Ostanite uz PIK kanal.